Vidite, Luka Matić ovdje. I kao što vidite, čekaj da pomerim ovo. Imamo prvu rundu s ovim. Imamo ovo. Imamo i ovo. I da. Čekaj, imamo sad prvu. Ovo nisam uradio sam sve ove, ali nisam te. I da, ovdje sam nacrtao ove ovdje, što će se sada se borimo. Aha, imamo ovako da ih uništu. Tu nisam bio ja. I što se ponavlja taj zvuk? Izvinite ljudi. Smiri se. Tako. Idemo sad u ovu borbu. Znači, Grand Spice Bar. To znači ovo ovdje. Ovo. Ok, 3, 2, 1. Evo. Sviđa mi se muzika. Pa ono su oni isti, ali samo ih ima sad Ne, ima ih 5. Brate, 5. 5 od njih. 5 me napadaju. A što ih nisi šutnuo? Ok. Istrošili smo sad sve naše poene, zato što smo uzeli ti glupu bijum stvarčicu i... A sad... Ne! Ljudi. O ne. Ok, ajde. Sad. Ne, sad, ne. Uj. Imamo 18 poena. Joj, izgubit ću, nema šansa ovo da ujedim. Nema šanse, imamo 18 poena, gledaj koliko oni imaju. Ajde. I kao što sam rekao u onoj epizodi juče, da imam 7 poena, a sad, gledaj to. Ok, sad su jedan gotov. Ajde, uništimo. Ajde, više uništi se. Ajde, uništi se. Ok. Ne. Ok, imam sad 18. Ajde. Ok, znači evo ljudi, pobedio sam, ostalo su samo 2. I bijam. Ok. Dolazi ovamo! Nemoj da smeš kamenima, ne. Ok, dobro. Pobedio sam. Ok, čekaj. Znači, radio sam ove ljudi i da imao sam 7 poena, ne, od druga, ništa, čao.